Uzmemo i sečemo drvo i pošaljemo drvo u fabriku. Građenje i drugi treba da vidite. Znači, drvo se napravi, papir se napravi u fabrici. Posle toga, taj papir koji se napravi u fabrici, kanta, gde ide posle kante? Kontejner. U centar, šta je Bravo, ide na deponiju. Na deponiju, ko još rekao deponiju? Ja. Bravo, evo, to đubre ide na deponiju. Ajde sad da napravimo. Ne zgužamo i... Da bacimo, znaš neko? Uglavnom smo morali uzgovno i tako da... Spasioci, da ponudit ćemo ih ovako sa 4 kante. Ova je kanta za papir i nju će da nosi ko? Ja. Mladen, nju će da nosi Mladen. Mladen nije kanta za papir, ona kanta za peva. Ona će nosi kanta za papir. Ono što treba da ide u kante i... Ovo je deponija. Vi imate kante u koje treba da ubacite ovo. I morate tačno da ubacite u onu kantu gde ovo pripada. Znači papir u kantu za papir. Plastiku, ali znate šta morate da uradite gde nego što ubacite u kantu? Znači ovo. Ovaj CD i ove baterije treba da ubacite u kantu za elektronski otpad. Limenke, kantu za limenke. Sad pogledajte, oni će da vam kažu koje su kante za šta. Ajde. Anđela! Ja sam za mobilne telefone. Sad ću vamo, ajde, prst. Da. Zato stavi otpad u pravu kantu i nek te ovo pesma vodi. Jer bio si plemenik prema prirodi.